Pozdrav dragi moji, dobrodošli u novi video, dobrodošli u moj kanal. Kao što vidite u naslovu, Lidl haul. Ja sam opet bila u Lidlu, najviše sam išla da kupim iceberg salatu, znači onu ice salatu. Međutim, nisu imali i uzela sam moje krastavce, one dugačke. I ja samo njih uzimam u Lidlu. Danas je i subota, bio je lep dan, ali ja sam išla i peške, pa sam se premorila. Nešto me noga boli, ne znam zašto, jedva idem. I baš sam možda imala neke patike koje nisu možda bile baš onako dobre, pa dugo sam hodala i sad me boli noga, ali valjda će proći. I upravo, evo, stavljam vam video šta sam dobila za rođendan, to ćete večeras da gledate. E, onda ću da snimam Aleksandar kozmetiku, to ćete verovatno gledati pre ovog videa, da vidite šta sam uzela. A u Lidl, pa nema ništa novo, ja sam stvarno uzela i planirano i neplanirane stvari. Najviše sam išla zbog salate i zbog hrastavca i onda sam vidjela tamo da ima ovo, ono i opet sam nakupovala dosta. Nešto sam odnala u letnjoj kuhinji, to ću vam na kraju pokazati. Ostavila sam tamo, a ovdje ću ostaviti ove sad stvari pa ću vam pokazivati šta sam uzela. Uglavnom sam tražila da vidim šta imaju od voća, jer nekako, išla sam na pijac jutros, ali ne sviđa mi se ono grožđe što sam vidjela i ne sviđa mi se, ima puno jabuka, nisam neki ljubitelj jabuka. U Lidl kad uzmem znam da je sveže, iceberg salatu nemaju. Uzela sam neku papriku i eto, pogledat ćete šta sam uzela. Išla sam stvarno peške, daleko mi je. Vukla sam kolica, umorila sam se i možda me i zato noga boli. Jedva gazim. Valjda će to proći. Uzela sam ovo grožđe, pošto vidim da je ovako lepo i crno i belo. I malo je pakovanje, dovoljno mi je. Ne znam, sad vidjet ću da li ima cena ili imam račun ovdje sigurno. Pa pogledat ću. Ovako izgleda lepo. Na pijac sam prošli put uzela grožđe. Onako sitnije i dosta je bilo onako načičkano. Jedan velik grozd. I kad sam došla kući, kad sam stavila u vodu da ga operem, ja mislim da je izašlo 10 crva. I ja sam to bacila. Znači, nema šanse da ga više jedem. I rekla sam da neću kupovati više na pijac grožđe, jer da li ljudi to ne gledaju, ne obraćaju pažnju. Dosta je bilo pokvareno između, nije se to vidjelo. Ali kad sam došla kući, kad sam stavila u vodu i vidjela crve, ja sam sve bacila. A ovo vidim da je lepo, čisto. I dovoljno mi je za nekoliko dana, s obzirom da stvarno volim da jedem voće, pogotovo sad naranđe, mandarine, vidim da imaju i ananas u Lidlu i dosta imaju jabuke, povrća, svega ima u Lidlu. Ja obično više volim Lidl nego pijacu, jer prošli put sam isto uzimala onako sveži onaj mladi luk. Ja sam mislila da je to crni luk, a kada sam došla kući i kad sam oprala i htjela da ga stavim u frižider, meni ono miriši na beli luk i ne volim baš beli luk onako u tome. Dovoljno mi je jedna ona jedan onaj deo. Niti ga toliko obožavam, eto, izbjegavam ga, a više volim mladi luk, pa mogu da ispečem
sa nečim, sa jajima ili tako jela stavim u supice i to. Međutim, nekako izbegavam da idem na pijac jer ne sviđa mi se jednostavno nemaju ni salatu, sve je onako uvelo. Nemaju aj salatu, imaju naranđe koje su, ne znam, prošli put sam kupila naranđe koje su, mandarine koje su valjda bile smrznute i breskve. Kada sam došla kući, to je bilo baš bljutavo i nikako i neću da uzimam. Uzmem u Lidl, znam šta ću da uzmem, znam koje izaberem, pa i nisam do sad nikad ništa bacila. Ima tu i maksi stvari koje sam morala u maksi da uzmem jer sam uzimala za macu hranu. I sad ću da vam pokažem šta sam uzela, gde. Ovo je iz maksi. Znači uzela sam ovako ovo pakovanje limuna. Limun imam još malo, obično ga ujutru popijem, iscedim pola i popijem sa vodom. Nekad stavim i cimt unutra i to mi je ono pre nego što skuvam kafu. U maksi sam uzela i ovaj ajvar. Ovo je već, ne znam koji je treći koji kupujem. Stalno ovaj uzmem, nije mi loš. Ovaj nije ljut, blag je. I ovo će mi trajati dugo. Nekad volim da jedem svaki dan, onda prestanem da ga jedem 2 nedelje i onda se setim opet i tako mi tako ja funkcionišem, zasitim se brzo. Mandarine sam uzela što najviše volim u Lidl i stvarno su lepe. Nisu ni skupe, slatke su, ja sam prošli put uzela i baš su bile dobre. Nadam se da ne čujete galamu u komšiluku, slave nešto, nemam pojma. Dosta su glasni, muzika i deru se. Vidite kako su lepe, mekane su, lepo se ljušte. I ovo će mi biti isto za nekoliko dana. Uglavnom njih najviše volim da jedem. Neki put pojedem 3-4 na dan. I uveče volim da ih, kad gledam TV, da ih ljuštim, da ih jedem i tako. E sad imam još. Da, uzela sam jedan hleb u Lidlu. Ovo je neki onako polucrni hleb. Pošto je sutra nedelja i imam ja još u zamrzivaču hleba i one pogačice, ali ajde reko, uzet ću ovaj hleb pa ću sutra nešto možda za ručak spremiti sebi, a možda ću i neku supicu ili za večeras, ne znam. Spremit ću nešto da se jede. Joj, ovde sam uzela da, ovo sam i zaboravila, tela sam da jedem usput. Ovo su neki croissani ili lisnato testo sa orasima i sa suvim grožđem i vidim da je neka čokolada posuta odozgo. Dva sam pačeta uzela, pošto jutros kad sam išla nisam doručkovala i spakovala sam tu unutra i nisam se ni setila, eto, da pojedem. Ostavit ću za sutra, za poslepodne uz kafu. Dva parčeta, inače, znate da imaju Lidl pekara i razmišljala sam, pošto ne mogu da nosim sve, uzela sam samo ove dve i hleb. Inače, da imam auto, uzela bi više, tako da imam i one lepinje, drugi neki hleb. Zatim sam uzela ovaj sir, sendvič sir. Okrugao je, ima dosta ovde. Sečene su kriškice. I ovo mi je dobro kad pravim picu ili neki sendvič. Volim više topljeni nego ovako da ga jedem. Možda sa tostom i tako nešto da, eto, pojedem. Pilos. Znači, ovo je pilos. Ima 26 ovih listića, 300 grama. Pa to je baš dosta. Mislim da mi je čak ovo i previše. Ali dobro. Da vidim, uzela sam jabuke.
Jabuke sam uzela ove male, slatke i sitne, ima ih dosta, pošto ne volim kad jedem jabuku ovoliko veliku, onda se zasitim. Ovo mi je ovako malo, jednu pojedem i dovoljno mi je. Izgledaju lepo, nisu loše. Ovo su domaće jabuke. Jabuka crvena ima 2 kg, piše Srbija. Gala jabuke i ne piše od kojih je proizveo i odakde su rasle, ali dobro, jabuke, znači dovoljno mi je, bit će dosta. Krastavce, najviše sam išla zbog krastavca i zbog salate. Salate nije bilo, bilo je samo zelene salate, ja sam htjela iceberg salatu. 2 sam odnala u letnoj kuhinji, 2 ću ostaviti ovdje. Ovaj krastavac najviše volim, najbolji je i nije suv. Kad uzmem onaj na pijacu, on je i šupalj, i gorak, i suv, nema vlažnosti u njemu. I ako ga ostavim 3-4 dana, on mogu da ga bacim. I najviše volim ovaj u foliji. Cenu ne znam tačno, ali ima tu negdje račun, pa ću vidjeti. Mozzarellu sam uzela, znači mozzarellu moram da imam. Najviše volim da je jedem sa hlebom na sendvič i sa avokado. Evo, uzela sam 4 ove paprike. Da, dovoljno mi je, 4 paprike za salatu, za možda i ispečen sutra. Sutra je nedelja, ne znam šta ću spremati, ali vjerovatno ću nešto spremiti. Party mix, protein mix u stvari. Ima ovdje i orasa, i badema, i pistacije. Ja mislim i kikiriki, svašta ima. Jednu ovu kesicu sam uzela, možda ću praviti i neki hleb, imam tu i moju mašinu za hleb, a možda bi trebala jedan hleb da napravim, ali stvarno me mrzi i eto, nemam nekako ni volju da baš uvek pravim hleb, znam da ga neću ni pojesti, ni ovaj, i ovaj će mi trajati sigurno do utorka, jer izbjegavam da jedem hleb, ali šta ću, nekad nemam šta, pa onda uzmem ajvar i hleb i najdem se ili marmeladu ili tako nešto. Dimljenu pečenicu sam uzela, to najviše volim, i dimljeni vrat. Eto, to su te dve koje ja volim da imam, da pojedem uz sendvič ili za picu, ako budem pravila, međutim ovaj, imam neku već napravljenu u zamrzivaču, tako da samo izvadim i ako mi se jede, napravim. Volim ovu papriku iz Lidla, pogotovo ove 3, znači ovo mi je stvarno najbolje. I da je jedem ovako svežu, uz ove, uz ovu šunku, uz paradajz ili ako napravim neki gulaš ubacim, zato što su sve 3 boje, eto, najviše volim, to uzmem i kod nas u Nemačku. I u Lidl volim ovaj sir sa džumbirom ili ne, sa renom, da. On je malo naljut, nisam odavno probala, nisam odavno jela, u stvari nisam ga odavno kupila. Evo sad kad sam se setila u Lidl da ga uzmem. Zatim sam našla 2 nova začina, ovako u ovoj teglici. Ovo je mlin, znači može da se melje. I ima tu svašta, ima tu i bibera i belog luka. Evo, i crni biber, i crveni biber, različite su. Mislim da su koštale oko 290 dinara, ovako jedna flašica. Eto, piše ovdje, u stvari,
od šta sve unutra ima, ali ovo nisa, ne mogu da pročitam, ni da hoću da pročitam. E, sada vidim, imam još nekoliko proizvoda. Našla sam ovo isto. Način grill začin, dijamant. Začin za krompir i ovo je začin za meso, za grilovanje, za roštilj. Eto, htela sam samo eto da uzmem da probam. Ima ovde dosta za više puta. Mislim da su koštale oko 80 dinara ili 79, tako nešto. Tako da pogledajte ako budete išli u Lidlu. Tu mi je naravno i račun. Tri maskice sam uzela, Q10. Onda sam uzela ovu masku sa zelenim čajem i prvo vitamin B. Znači drži se 10 minuta i posle se obriše. I uzela sam ovu masku za, ne znam za čega je, nešto kao parfying mask za, sa nekim, nekom, neka so, morska so ili šta je. Ne mogu da pročitam, ne vidi se ovo srebrno pa se preliva. Znači, tri maske, ja mislim da su 98 dinara. Dosta su i skupe. Mislim da su jeftinije u DM. Mislim, nisam sigurna. Uzela sam ovo parče slanine u Lidl. Izgledalo mi je lepo. I da imam. Možda ću nešto ujutro za doručak sebi spremiti. I to je to. Mislim da više nemam. Još ću vam pokazati u letnjoj kuhinji. To sam stavila tamo. Stavila sam i dva krastavca. I još sam nešto kupila u Maxi. Mački sam kupila hranu. A pošto sam sve ovo platila u Lidlu 4600, ja mislim. Dobila sam ove dva poklončića za decu, to su neki klikeri ili nešto sad. Ja mislim da za svakih 2000 ili za svaku 1000, ne, za svakih 2000 dobijete ovo na poklon. Ovo ću da čuvam, pa ću nekoj deci, kad budem slala pakete, onda ću da pošaljem ovo deci, meni to ne treba. Još sam uzela ovaj make-up u Lidlu, malo je tamnija nijansa, broj 20. I evo, ova šminka mi stoji od jutros, pa nije ni loša toliko. Dosta je, lepo sam se našminkala i evo, stvarno stoji od jutros, sada je negde 7 sati uveče. Volim kad se ovako našminka malo nakoso, onda mi lepše stoji. Samo sam Carmi naravno stavila. Moje maci sam uzela ovu hranu u Maxi. Uzela sam, kao što vidite, dosta ovih kesica. Gledala sam da to budu različite. Neke su možda i iste. Bilo je sniženo na 49 dinara, inače su dosta skuplje, 70 dinara ili tako nešto. U DM su isto tako 69 dinara. Ne znam koliko sam uzela, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Pošto ona to jede jednu ujutru i jednu uveče. Šta sam još uzela u Maxi, to su sveža jaja, 15 komada. Da. I to mi je nestalo, morala sam da uzmem. Zatim sam uzela kestene,
Znači, ima 600 grama ovdje. 359 dinara je 600 grama, a inače koštaju 599. Volim kestene, pa ću jednom ovako da ispečem. Nekoliko za uveče. Evo još dve ove hrane za moju macu. Sad ima da jede celu ovu nedelju, a imam i druge još što ima od pre. Ali znam da je za nedelju dana nije dovoljno, pa zbog toga uzmem. Suvi kvasac sam uzela. Ovo sam uzela isto u maksi. Uzela sam 5 kesica, pošto eto neka stoji. A u Lidl sam uzela 4 sveža kvasca. Kvasac uvek imam i eto uzela sam 4 komada. Inače kupim celo ono pakovanje kad naiđem. Dosta mi je, sad imam ovo za neko duže vreme. U maksiju sam još uzela šećer, vanil šećer. To ću ostaviti ovdje u letnjoj kuhinji, znači piše 7 plus 1 gratis. Ne znam sad cenu direktno i tačno, ali eto, to je to. I to bi bilo to, dragi moje. Ja sam, meni nešto hladno, uključila sam grejanje, bila sam ceo dan u letnjoj kuhinji. Tamo sam sedala, tamo sam ručala, spremala, prala neke sudove i tamo uključujem klimu, nije mi hladno. I evo, tek sad sam ušla pre jedno pola sata, a ovo mi je sve stajalo u kolicima. A ono sam, što sam ostavila tamo, sam snimila i to je to. Ja ću da operem ruke sada i da vam pokažem samo ovu jednu mandarinu. Da vidite kako se ona lepo ljušti. Znači, kad kupujete mandarine, gledajte da ona bude ovako malo veća i da bude mekana. I odmah se vidi da je kožica jako tanka i ja mislim da čak ovo nisu ni mandarine, da se zovu satus mas. I lepo se ljušte, vidite da su jako lepe, friške i slatke. Evo, ovako mogu da vam kažem da ja se zasitim kad pojedem 2-3. Ne treba mi ni ručak, ni večera. Obožavam ih. Znači, stvarno su predivne i ne gulim ništa više, ovo sve pojedem. Baš je slatka. Uopšte nije kisela. Ukusna, sočna. Ima ih i u maksi, gledala sam, ali su mi sitne, nisu mi lepe. Nisu mi bile lepe. U žuti sam isto, žuti market, ne znam da li ima kod vas žuti market, sam isto gledala. Mnogo je tamo pokvareno sve, znači užasno kako drže voće i povrće. Prosto se zgadim kad odem, sve pobacano, neopran luk, krompir prljav, paprika sva od zemlje, ne znam kako oni to tako, a to mi je tu blizu pa mogu i da kupim. Jedino nekada imaju paradajz i onda i onaj pokvareni držu i onaj lepi. I strašno im je kad se meri na vagu, vaga ne funkcioniše, nema nikog da vam pomogne, da vi zovete nekoga da vam izmeri, ona dođe, znači baci ono onako, kad odem na kasu, nikakav red, ne zna ni da računaju, sve na brzinu ono prođe kroz ono,
I samo mi pobacao one stvari umjesto da ja lepo i onda odmah drugu mušteriju uzima, a ja još nisam ni spakovala. Tako da me to strašno nervira i onda na brzinu samo pobacam u kolicima ili u pokesama i onda me to iznervira zato što kupim paradajz, a nemam gde da ga stavim ga skroz dole i onda moram da pakujem brzo i ona meni to sve stavlja u neke žute kese i onda ja to stavim u kolicima i kad dođem kući sve smuljano, tako da više neću ići u taj žuti. Pa, nemojte ići, idite. Kupujte samo ono što vam se sviđa i najbolje je Lidl, zato što je stvarno čisto, sve je lepo spakovano, spakovano je u ovim kutijicama, kesicama. Evo ja ću sada da vam pokažem, samo da vidite papriku. Na pijacu je isto sva prljava nikakva, ovo je lepa paprika, čista. Uopšte nije prljava, prašnjava, a verovatno je isto proizvodi neko iz Srbije. Onda ovo grožđe, znači, evo, pogledajte. Predivno je, ništa mu ne fali, a ne ono sa pijace sitno, načičkano i unutra sve pokvareno, a odozgo izgleda lepo. I onda kad opereš, izađu sami crvi. I to više nikad neću raditi. Znači, ovo mi je isto super. Samo proverene stvari ću kupovati i neću više da bacam, jer ja kupim crni luk, dođem kući, on izgleda kao crni luk, a u stvari je beli luk. I onda kad kupim na pijaci, peršun i onaj povez peršuna, ovo ono. Kad idete tako sa kolicima, ja ne idem odmah kući posle pijace, ja ostanem malo još u gradu. Nekad odem najprije u prodavnicama, pa onda na pijac, da ne bi sad sve to vukla po radnjama. I onda kad dođem kući, ono sve uvenulo, nikakvo. Znači, zato što oni to drže, verovatno idu na druge pijace, u druga mesta i onda to sve spakuju onako bez veze po gajbama i onda nekad imaju lepe, sve, nekad ima nešto lepo, sveže. Ko zna odakle donose, a uglavnom im budu mandarine, jabuke i tako voće neko. Tačno se osjeti kad pipnete da je hladno, znači bilo je zamrznuto. I onda dođete kući, šljiva bila smrznuta, sve je onako vlažno, mokro, jabuke, naranđe, mandarine, a u Lidl bar uzmete, imate punu onu korpu naranđe, izaberete koju hoćete. Ja sam ih uzimala, predivne su, volim da pojedem naranđu uveče, najviše volim preko uveče, zato što ja preko dana ništa ni ne jedem, ali uveče volim da pojedem voće i volim da pojedem tako, ajde da kažem, ne baš uveče u 10, ali oko 5-6 sati volim da pojedem tako neku jabuku, neku mandarinu i posle večere volim da pojedem nešto od voća. I onda to mi je to. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Ne znam šta ovi slave danas, sami muškarci, znači 4-5 njih slave kao da je ne znam šta, ni jedna ženska nema. Jao, noga me boli, ljudi, jedva gazim, ne znam šta je ovo. Ava. Ne znam, ako ovako nastavi, neću ići, neću moći nigde da ide. Inače, ovih dana imam, ovih nedelja sledećih, imam dosta toga u planu. Vidjet ćete o čemu se radi.
Imam dosta, bit će dosta posla i sad sebi sam zadala taj zadatak i to ću sad morati da odradim, a neće biti jednostavno, vidjet ćete o čemu se radi. Volim vas puno, šaljem vam lep pozdrav i vidimo se u sljedeći video. Ćao!